Halo, dobar dan, da li je to muzej? Jeste? Jel mogu ja da dođem sa dedom? Sa dedom da dođete? Da. Da pogledate muzej, je li tako? Pa ja sam mislio da ga ostavim kod vas. Da ga ostavite kod mene? Da. Zašto? Moja baba se jutros naljutila na dedu zato što mu je po 100 put iskipela kafa. Pa je ona rekla da je njemu mesto u muzeju. Pa ja sad hoću da ga dovedem u muzej da bi se baka vratila kući. Pa to je lepo. Imaš lepu ideju. Pa kada ga dovedem? Pa kad hoćeš do 5 radi u muzej, možeš da dovedeš svoga dedu. Jel imate sobu za njega? A imamo prelepe sobe iz 19. i 20. veka. Ja ću da vam donesem hranu od kuće za dedu, Da. pa ga vi hranite tu 2 puta dnevno. Nema problema, hoćeš ti doći da vidiš kako je tvoj deda? Pa dolazit ću ja svaki dan da ga obilazim. Lepo, da, naravno. Bar dok se baba ne vrati kući. A kad se vrati, onda ćemo i dedu da Kad se baba vrati. odljuti, jel tako? Da. Mogu ja da povedem i jednog komšiju, da deda ne bude usamljen. Naravno, naravno. Ako se dedi svidi, poslaću ja tu i babu. Svi lepo živimo u muzeju. Pa ja neću, ja sam još mlad, ja ću kad ostarim. Dolazim ja večera sa dedom i sa njegovim stvarima. Jel ćete vi da mu perete stvari? Pa mi u muzeju imamo i konzervatore koji se brinu o tekstilu i o drvetu i o papiru. Eto, nešto ćemo izmisliti. Ništa, onda dovodim ja dedu negde oko 6. Dobro. Pa se vidimo. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S.